I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas hajde vidimo šta se dešavalo zadnjih nekoliko dana. Iako nije bilo puno vesti, mislim da je više bilo trejdovanja i pumpanja altova i tako dalje. Ali svakako počelo je suđenje SBF-u, taj čovjek je rekao da nije znao da ono što radi je nelegalno. Mislim, mnogo genijalne neke izjave, ali ajmo prvo da se zahvalimo ECD-u na saradnji. Hvala puno njima, kod njih možete kupiti Bitcoin i prodati Bitcoin i druge kriptovalute. I sad imate i Tether koji radi na drugim mrežama, tako da ne mora da bude ona skupa ETH transakcija, koja u zadnje vreme nije nešto posebno skupa, ali eto, možda se izbjegne to. Imaju i svoj novi wallet, pratite na Instagramu vesti, besplatna edukacija, svašta ima često, tako da to vam je sve linkovano dole. A sada, evo ga BTC malo kao, u suštini igramo oko 34k. Ono što je zanimljivo je da mene ne bi čudilo da se... Prvo, ja najviše mislim da će ETF proći, znači to je ono najsigurnija stvar, tako deluje, najveće su šanse da se to desi. Međutim, ovih dana smo viđali razne neke stvari. Prvo je ovamo na Clearing Commission, onom sajtu, listovan iBTC shares, pa je posle nestao, i onda je Bitcoin išao ovako, pa je nestao, pa se vratio, i tada puno ima manipulacije, igraju se veilovi sa nama, ko je odgovoran što je to obrisano, pa stavljeno, niko, pa smo imali potvrdu, prva stvar koja je bila da ono prolazi ETF, imali smo Cointelegraph koji je izbacio da prolazi ETF, pa su onda povukli to, tako da dosta se igraju sa nama, čisto budite svesni toga, ali ono što sam bio da kažem, ne bi me čudilo, iako je malo verovatno, da se desi da SEC recimo u dogovoru sa BlackRockom odbije recimo ETF i onda da ga odobre recimo mesec, dva posle. I da naprave tako jedan lepi dump, da ovo još kupe i onda posle da odobre. To uopšte ne bi bilo nemoguće. Ne verujem da će se desiti jer baš bi se napravila velika bura oko svega toga, ali s obzirom na sve ovo što se dešavalo, iskreno ne bi me nešto čudilo. Sa druge strane imate ovaj zanimljivi čart. Šta ovaj čart govori? Ovaj čart pokazuje da smo i dalje u akumulacionoj zoni i na ivici smo da polako izađemo iz nje za altove. Dakle, ovo vam je altovi bez top 10 i bez stablecoina. Znači, ovo je, da kažemo, najneki realni čart za sve ostale altove i vidite da se i dalje tu negde nalaze. Dakle, još nismo krenuli ono parabolik na gore, što je okej. Dakle, možete pročitati detaljno slobodno ovaj tweet ko želi malo dublje da uđe, ali da, definitivno altovi pomeraju se, ali ne svi, bit će to onako dosta pojedinačnih. E sad, iako pogledamo CoinMarketCap zadnjih 7 dana, evo ih, kreću mimovi, tu je mina, ona je baš dosta talasala, Injective apsolutno ne staje da je živ i zdrav, Chainlink takođe odličan, vidjet ćemo šta će biti s Galom, da kažemo dobra stvar u ovoj sezoni bula je da je Gala manje više rešila dosta problematičnu tokenomiju gde je bio nenormalan nivo inflacije, sad je to dosta bolje, pa ćemo vidjeti kako će to proći s obzirom i na sve tamo što se dešava, ali generalno altovi, da kažemo, idu fino. Dakle, nije samo BTC, imamo full on altove, 50-100% zaista veliki rast. Jedan od glavnih je naravno Chainlink, pratite njihov profil, ovo je jedan dobar tweet koji su imali juče, dakle, gde su objasnili zašto i ko su njihovi veliki partneri. Realno, Chainlink posle ETH-a najjači alt, jednostavno povezuju sve, imaju ogromne partnere u stvarnom svetu, u blockchainu, kad treba nešto se završi, uglavnom sve velike kompanije zovu Chainlink. Tako da, ovo je nešto što je jako bitno, znači imate Swift, imate DCC, imate ANZ, imate i Vodafone, IoT, znači svega ima, tako da slobodno pročitajte ovaj tweet ako vas zanima šta to baš Chainlink radi i što toliko trenutno skače. Sa druge strane, VNEC očekuje 10.600% za Solanu do 2030. Dakle, procena je od 9.8 do 3.211 dolara 2030. Dok se očekuje ETH da tada bude oko 11.800. Mislim, ono, ajde, evo, gledat ćemo to, imaju, pazite, sve ove kompanije
imaju ove kojine i njima je u interesu da pričaju ovakve stvari, a plus što naravno mediji prenose, ipak Venek je veliki, zaista ogromna institucija, tako da realno vidjet ćemo kako će to proći. Ja ne uzimam nikada ova predviđanja nešto za ozbiljno, ali trebate da uzmete da vidite medijski kakav se narativ pravi, pa ako imate sve više tog nekog pozitivnog narativa ponovo za Solanu, to potencijalno može da znači da će se sama cena pumpati. Tako da ja više tako gledam iz tog nekog ugla nego da ovi sad stvarno misle da će ode na 3000 dolara. Mislim da ni oni to ne misle, ali ništa nije nemoguće, ovo je kripto. Idemo dalje. Kao što sam rekao, SBF je rekao nisam ja kriv, šta je vama? I najjače je što je on rekao da nije mislio da je ilegalno to što je uzimao sredstava korisnika da bi sa njima trejdovao. Ja ne mogu tu, prvo ne mogu da razumem tu izjavu, to je kao da opljačkaš nekog na ulici, uzmeš mu novac i traduješ s njim, pa kao mu vratiš posle. Stvarno nenormalno, jedna potpuno luda izjava, ali verovatno su ga tako savjetovali advokati, da se pravi lud, da nije znao, da eto, ne znam, mlad je, levo, desno, te neke fore, i onda da proba da izvuče da nije to ništa radio namerno, nego da nije znao, pa će onda, jel te, kazna biti manja, pošto nisi napravio platformu da prevariš ljude namerno, nego neke stvari su bile nelegalne, nisi znao, pa je, jel te, logično kao manja kazna. Ali vidjet ćemo koliko će uspeti da se izvuče iz svega toga. Također izašlo je i ovo da je počeo da kupuje Solanu na 20 centi, koristeći profite Alameda. Ako koristi profit koji je njegov, to nije problem, ali ako koristi profit koji bi trebalo da vrati investitorima, to jeste profit jer onda to nije njegov novac, to je novac investitora. Zašto? Jer ako sam ja recimo dao milion dolara recimo Alameda koja mi je obećala, ne znam, 10% godišnje na to i oni sad zarade tih 10% i sad tih 10% uzne SBF da traduje, da se igra, to je naravno kriminal, tako da zavisi na koji način je to uzimao, šta je on tu razumeo ili nije razumeo, ili je bio obavešten ili nije bio obavešten. Također treba biti jako, jako oprezan sa Binance-om i Tetherom. Normalno, mislim da se sada tu dosta ovih interesa preklapa i realno velika neka istraga protiv Binance-a izazvala bi paniku, ali mislim privremeno. Mislim da im nije dobro da sad ulaze u to jer nisu napravili neku svoju menjačnicu koja bi bila alternativa, što je trebao da bude FTX. Tether bi naravno napravio totalni kolaps, a i ko zna koga sve financira Tether od njihovih. U suštini ova situacija u Izraelu je sjajna za one koji žele da je iskoriste na razne načine, nažalost. Gde ovi sada govore o tome, pa eto, Binance je dao teroristima, pa svi su sad teroristi, ne zna se ko jeste, ko nije i ostalo, i oni će sada generalno to koristiti i traže kriminalnu istragu protiv Binance-a i protiv Tethera, pogotovo vezano kao za financiranje terorizma, dok opet imate s druge strane da Tether frizuje, odnosno zamrzava adrese koje su kao povezane s terorizmom. Tako da tu šta će biti, ne znam, ono što znam i što mogu da vam kažem, čuvajte na menjačnicama samo novac koji tradujete i ništa više od toga, razmislite da se sutra ugasi menjačnica, da li bi vam bilo ok, tako da obavezno, pogotovo u ovo vreme, pazite se toga. S druge strane, Elon Musk se dosta šalje ove političke poruke, što je opet ok s jedne strane, ima čovjek pravo na svoje mišljenje, logično, da li je ispravno ili ne, neka se raspravlja, nije problem. Međutim, ono što je on izjavio skoro nevezano za ovo, ali ovo ga dodatno pravi problem njemu, jel te, je da će X napraviti finansijsku platformu gde uopšte vam neće biti potrebne banke. Ja znam neke priče, neću pričati za YouTube jer kao nije dozvoljeno, ali gde su neki ljudi pravili neke stable coine koji su bili van banaka, bili potpuno potencijalno uspešni kao algoritamski, koji su prerano završavali svoj život. Tako da, pitanje je šta možda se desi Elonu Musku, baš se mešu mnogo, mnogo teške teme gde bankarski lobi
pitanje je koliko će želeti, svi mediji su njihovi, znači to je, bit će jako teško napraviti platformu gde vam banka neće biti potrebna, gde bi vam bukvalno Twitter bio kao neki, neka banka, da kažem, neki taj nalog da vi onda možete Twitter korisnicima da šaljete novac van bankarskog sistema, što je bila revolucija, mislim, to je kripto u suštini, tako da da li će to ostvariti, verujem da će probati, samo je bitno da ostane živ i zdrav, što bi se reklo. Tako, drugari, to je bilo to što će ovog klipa, a da li će biti live sutra, ne znam, trenutno sam u nekim zdravstvenim problemima, pa ne znam da li uopšte mogu da nešto sam se pokočio, pa evo, tu su neki lekovi, pa se lečim, idem na injekcije levo desno, pa ne verujem da mogu da sedim sat vremena, tako da vidjet ćemo sutra, svakako bit ćete obavešteni. To vam je to, drugari, ostavite like, ostavite komentar i vidimo se u sledećem klipu.